Ana Bekuta, da li radi Skype? Radi. Pozdravljamo vas iz studija na Dedinju. Dobro jutro. Da li nas čujete? Pustite nam ton, e. E, pa, lepo vas čujemo. Vi ovde u studiju i vidimo da uživate u izolaciji. Nije dobro nešto. Dobre, sve je dobro, samo ne znam da li vi nas čujete. E, sad, pozdrav. Eto, Ana, čujemo se kako provodite dane u izolaciji. Čini mi se da uživate. Pa, da vam kažem. Za malo da ostanete bez priloga. Uspavali smo se zbog pomeranja ovog sata. Ja, makar. Milutin je rano ranila, pa je ustao na ven. I meni se to skoro desilo, ali ceca zvala telefonom. Mrko, da li si se ti uspavao ili Ana? Ja sam se uspavao, ne Ana. Ana isto tako rano radi. Ona je kasno legne i rano radi. Ja sam se uspavao. Ali probudio me moj drug Saša Antić. On brine o meni, svaki dan me zove i probudio me i evo tu smo pored vas. Kako provodite ove dane u izolaciji? Fenomenalno. Ja sam to već nekoliko puta rekao. Ja sam profesionalno navikao da budem u izolacijima često po terenima širosvete i lako mi je. A Ana je toliko radila puno da je sad ovo njoj dođe kao neki mali odmor. I ona je vredna domaćica i nek ona kaže što ima da kaže. Ajde, Ana. Ana, šta spremate ovih dana? Kao i sav normalan svet, sva domaća jela, uželjela sam se domaće kuhinje, tako da mi nije problem i nije mi teško. Naprotiv, uživam dok kuvam za Milutina i mene, za decu i tako dalje. Lepo to čuti, a da li je Mrka iskoristio jutro s priliku da kao pravi penzioner ode do radnje samo usluge da kupi nešto u onom periodu od 4 ujutro do 7? Uspavao se. Uspavao se. Jutro išao sam da kupujem hranu. U 4 sata sam se digao, išao sam da kupim hranu. Da, da, tačno. Bio sam u prodavnici, kupio sam hranu, potrebnu hranu. Dobro. I pozdravljam moje druge penzioneri i kažem da držimo red i disciplinu. To će nas samo izvući. Dobro, pametno rečeno. Medicinsko osoblje, lekarima naročito. One 3-4 lepe žene koje na televiziji stalno ih slušaju što one govore i poštujem sve što one kažu. Eto, to je onda dobra poruka svim ostalim penzionerima. Dakle, sve slušajte što govore stručnici. Da li koristite neku zaštitnu opremu u kući? Nosite li maske, rukavice? Ko će oceni to što su te žene lepe? Apsolutno, to je pametan potez. Samo lepe žene, lekare, lekarke, sestre, medicinsko osoblje, prodavačice, to je bitno. I slušam sve što oni kažu i disciplinovao sam. Nikad takav nisam bio. Lepo, lepo je ovo čuti. Šta su ti specijaliteti, Mrko, što Ana najbolje sprema, koje ti najviše voliš? Juče je spremala čufte i makarone. Svaki dan sprema supu. Preključaj je spremana pasulj, naravno. Posetio sam se mojih vojničkih dana. Prebranac. I imamo puno belog luka, crnog luka. I ovo je razne namirnice koje malo rakija, popija se malo rakijice, slanine, mora da bude masnoće malo, jer masnoća štiti pluća, to sam čuo od one lekarke, inače lepe, plave žene, divne, koje govori lepo. I sve što kaže, upijam. I pijemo gin tonik. Da. Dobro, a da li ste vi čuli onu poslovicu, kad se ponovo otvore kafane, nećemo im zaboraviti to da su se zatvorile kad nam je bilo najteže. Nećemo to da im zameramo. Korektni su. I kafeđe su korektne. Niko neće da otvori kafanu, ja i ne tražim pravo da kažem. Ana, pevate li dok kuvate? Kako? Pitajte dok pevaš. A, pa zapevaću evo sad, dok kuvam. Ovako, koncentracija je na hrani. Da nešto ne zagori. A da čujemo nešto ovako za vas. Šta biste vi voleli da čujete ovoga jutra? Po tvom izboru. Sve po tvom izboru. Milutin voli jednu pesmu, ali nije prikladna. Ne, nemoj tu. S tobom bar znam gde je dno. Ja to pevam često mojim drugovima, ali sad nije vreme za to. Šalim se. Osmu pesmu peva svojim drugovima, ali sad nije vreme za to. Ali ja ću je ipak otpevati. A meni lepše je s tobom da propadam, nego da letim sa njim. Odavno sreći u lice ne gledam, ne znam da živim sa tim. I draža mi je s tobom jedna noć, nego s njim godine s tobom. S njim ne znam stvarno gde bi mi bio kraj, s tobom bar znam gde je dno.
S tobom bar znam gde jedno. Evo, hvala puno, lep pozdrav i vidimo da dalje u izolaciji ne moraju biti tmurni i tužni. Idemo dalje sa programom. Veliki vidimo pozdrav po za vama da ste veseli. Hvala vam najljepše. I dobili ste aplauz za svih. Hvala vama, glavu gore. Evo još jedan refren. Može? Ajte. Izvolite. Opet imam razloga da živim, razlog da se smejem, pa makar i dan. Opet imam kome da se divim, nekog da mi izgreje hladan dlan. Hvala mnogo, hvala mnogo. Razgalili ste nas sve u ovim teškim trenucima. Pozdravljamo Anu i našeg dragog Milutina Brkunića.